Ruski plaćeni ubica progovorio o svom poslu, detaljno opisavši kad, kako i koga je ubio. Jednostavno sam radio svoj posao, rekao je ovaj čovek. Evo i pet misterioznih podataka o ovom neverovatnom čoveku. Radi se o 43-godišnjem Andreju Vešnjininu koji se nalazi iza rešetak, ali se nada da će za 10 godina izaći na slobodu. Međutim, to će morati skupo da plati, prenosi pisanje Komersanta Hrvatski jutarnji list. Naime, kako se navodi, Vešanin će morati da propeva i ruskim vlastima otkrije sve o nemilosrdnim delovanjima gangstera i mafijaškim vezama. Navodi se da je već do sada svedočeći u sudu otkrio dosta toga, odbijajući da uđe u program zaštićenih svedoka. Ipak, sud je odlučio da mu identitet bude sakriven, bar u sudnici. Samo sam radio svoj posao. Koji je bio moj posao? Završavanje problema s nekim pojedincima. Nakon toga bih otišao kući, rekao je on državnoj tužiteljki Mariji Semenko. U tekstu se navodi da je Vešanin svoje mete ubijao iz neposredne blizine zbog problema sa vidom, a da ih nije skidao iz daljine snajperom. Najviše detalja o ubistvima iznao tokom suđenja mafijaškom bosu Dimitriju Ljašnjakovu, koji je vodio bandu Forest, poznatu po brutalnim likvidacijama u Moskvi. Tokom suđenja ubica pokojnik je potvrdio i da mu je lično Ljašnjakov plaćao za ubistva koja su, kako je rekao tada, bila svakodnevnica i rutina. U svojim svedočenjima plaćeni ubica je rekao i da se tim poslom bavio još od 18. godine i da je za to njega bio samo posao. Jednostavno sam radio svoj posao, tu nema emocija, rekao je ovaj čovek. Takođe opisivao je kako izvršavao likvidacije, kada i koga. Nekoliko dana sam žrtve posmatrao i snimao svaki njihov pokret. Najčešće bi ih likvidirao kada bi izlazili iz zgrade ili automobila, rekao između ostalog ovaj čovek. Prerušio bi se, nosio bi naočare, šešir i šal. Približio bi se žrtvi, upucao i pobegao. Otišao bi prvo u neku obližnu zgradu, presvukao bi se i ušao u automobil koji me je čekao u blizini. U idealnoj situaciji, cela operacija bi trajala oko 3 minuta, rekao je ovaj čovek, dodavši da ponekada nije bilo sve kako je zamislio, pa je ponekada morao da improvizuje. Kako se navodi, uhapšen je 2009. i osuđen na 19 godina zatvora. Kaže da je i sam svestan da će po izlasku iz zatvora imati veliki problema sa svojim starim prijateljima. Ako se još uvek niste subscribe-ovali na ovaj kanal, mislim da je sada pravo vreme. Kliknite i podržite nas, a mi ćemo se truditi da postavljamo veliki broj zanimljivih i kvalitetnih videa, kao i do sada.